Ja sam mislio da svratim dole kod tebe, znam da si... Ne, nema mi vatiće, pomeri se za to da je do. Dobro. Rekao da ne bude began posao. Ti si dole gde ima vode, ovo su ljudi koji nemaju vode. Pa ljudi imaju ogroman problem. Pa kako ga rešavamo sad? Pa izgleda nikako. Što? Pa evo, ja koliko puta sam zvao vodu, od niko mi se ne javlja. Pogotovo direktor, on nikako, on ima moj broj telefona, jednostavno on odgovara na moje pozive. A kažu neki, oni to ne pričaju, da dole vi ne štedite vodu. Zalivate... Pa dobro, možda čuvamo foke, ne znam. Šta da vam kažem. Problem je u tome što je ovde stavljena automatika, pošto ljudi, čisto da objasnim, stavljena je automatika na crpnu stanicu Klok. Dobro. Da se smanji radna snaga, znate. Pošto kod nas uvek se štedi na radnu snagu tamo gde ne treba, a tamo gde možda se poprišpara na radnu snagu, tamo se radi. Štedimo na vidošku. Da ne zalazim u detalji, vi znate o čemu ja pričam. Da. I onda šta se dešava? Automatika se, kao što znate, pregreje, isključi pumpu, pumpa ne gura gore u naš rezervar. Ove ostale pumpe guraju za ostala sela, imaju vodu, mi nemamo. Evo, to je glavni problem. Idem pravo da ovde kod Zorana. Samo da vam kažem, čovjek je potpuno okej, saradnju sa njim kad je Krupac imamo. Neću da ga hvalim, ali se bori za Krupac uvijek. Pazi sad, mi se možda svađamo danas do sutra. Jednostavno bi molio ljude koje su za ovo nadležni. Da što prereše, nehumano je da ljudi žeduju pri vodu. Kao što svi znaju, Krupac snabdeva pola grada i kružni tok sa vodom. I najbogati smo mi i Birilova sa izvorištima. I da Krupac nema vodu. Ajde čovek da se snađe da popije vodu, da ne žeduje, nema da žeduje. Idu, kažu ove gospodje, idu dole za vodu kod vas. Gledajte, nije problem da ne budemo žedni, znaš. Da ljudi žedni, ali treba se uči istuširaj, da se istuširaj, evo sad su poljoprivredni radu. Ama sve jasno što... Ama vidite... Kad kažemo voda, gotovo. Pa nema šta. Ljudi ima ove po 20-30 goveda imala, ima stokove, ima ovce, pa ne možeš na poje toka, pustiš na dom, gde da ti napoji. Ma nije to stoka kao nekada koja je šla na vodu. Krave su sad sve vezane, sve na pojilice. Pojilica da bi radela mora da ima konstantan pritisak. Ne znam ko nije ulazi u štalo, on sad ne može da shvati taj problem. Znam. 100 litra voda za jedno grlo traži. Ali to da se reši, mora da se reši. Kako ću ni to da reše? Ne znam, a rešenje uvijek postoji. Ne može neko da me ubedi da rešenje nema. Sad, da li će ono da košta u letnji period više da vodovod košta to vodosnabdevanje, ne znam. Oni to lepo naplate.